komentar povodom filma, dakle vaše mišljenje, kako je bilo sarađivati sa svim kolegama? Ukratko i u dinamici vašeg pitanja fantastično i to se negde, to nekako ne može ni da se sakrije i konac delo krasi, evo večeras ćete vidjeti da li je to vredelo to što ste upravo postavili kao eventualno pitanje ili sumnju, sumnje nema, apsolutno smo lepo sarađivali i ovo nas raduje i pogotovo se radujemo što bez obzira na epidemiološku situaciju mi ipak izlazimo zato što je ovo dragoceno, zato što je ovo vredno. Ali mi ste toliko različitih kolega, da kažemo, i sportista, i pevača, i glumaca, i svi ste na jednom mestu. To jeste, to jeste smisao. Spojiti nespojivo, to je nešto što nam svima nedostaje i to je, čini mi se, nešto što jeste istinski smisao života. Kako je korona poremetila na privatnom, koliko na poslovnom planu, s obzirom da je... Delikatne pitanje, prekomplikovano je, sve nas je poremetila i sve nas nije poremetila. Čini mi se da se moramo pridržavati ovih uputstava u ovakvim situacijama. Još uvijek i ne znamo šta je to sasvim, tako da velika je nepoznanca u pitanju i što kažu, budni smo i u rovu smo i u pozornosti smo. Čini mi se da vam je pevao neku pesmu, je li tako? Da, pevao je više pesama i on je jedna inspirativna pojava. On je jedan čovjek onako specifične gustine i težine i u masi svojoj i u onom sadržaju svom unutrašnjem. Tako da dosta me inspirisao i zapravo se do nekih istinskih emocija došao zahvaljujući tome što su imali dva vrhunska romska izvođača muzike, Aco Nikolića Čergara i Džeja. Kako je glumiti nekog ko predoseća smrt? To ne znam da vam objasnim, to možemo da slutimo svi. Kaže, iz carstva tame još niko ne dođe da priča groze, muka večitih ili tako nekako. To ne znamo, možemo da slutimo, eto vidjet ćete večeras.